Srpski novinar i aforističar Vladimir Bulatović Vib jednom prilikom je rekao da kada je satira spuštena na pola koplja, to je znak da je sloboda umrla. Ipak postoje u ovoj zemlji ljudi koji se i dalje neumorno satirom bore protiv problema u društvu. Gost emisije 15 minuta je Marko Dražić, urednik sajta News.net i jedan od scenarista emisije 24 minuta sa Zoranom Kesićem. Marko, dobrodošli u studiju Južnih vesti. Hvala, bolje vas našao. Evo za početak vidimo da li su baš sve vesti na sajtu News.net izmišljene? Da, sve vesti su izmišljene u osnovi onako na prvi pogled kad ih posmatraš, one jesu izmišljene, ali negde se mi trudimo da suštinski ta poruka koju mi šaljemo, da to bude neka prava vest. Tako da se nama desilo da poslednjih nekoliko godina često dobijemo komentare od nekih čitalaca da oni samo nas čitaju, da samo nama veruju da je mi to jedini izvor informisanja. Tako da negde površno gledano da izmišljene su, ali trudimo se da one budu sve samo neizmišljene. A ispravite me ako grešim, na vašem sajtu se prvi put pojavila fotografija sa Vučićevog venčanja, tako? Pa je posle sklonjena... Ne, nije bilo baš tako, nego je... U stvari, da li je bilo tako, ne sjećam se. Ne, mislim smo imali neku drugu fotografiju, ali prosto mi smo... Kad smo čuli tu vest, mi smo plasirali tu priču, ali negde onda je... imali smo neku našu foru i onda su neki ljudi pomislili da je to možda Njuzova izmišljena vest, tako da smo i tu malo izvali konfuziju. Dobro, to je konkretno, recimo, to što se tiče njegovog venčanja, bila na neki način tabu tema. Znamo šta se dešavalo sa tom vešću, kako su skidani tekstovi i tako dalje. Koji su još tabuvi u Srbiji? O čemu ne sme da se priča? Pričamo o Newsnetu ili pričamo generalno? Pričamo ovako generalno, da. Ali i o Newsnetu. Da li postoje nešto o čemu vi ne smete da pričate? Pa ja više mogu da odgovorim sa aspekta Newsneta, jer kao imam neke informacije, neke razgovore koje imam s kolegama, pa mogu da načujem šta se dešava u drugim medijima, ali nisam baš u stanju sada da pričam, da imam neke konkretne vesti. Svakako postoji dosta tabu tema u nekim medijima, ali negde... To se ne odnosi na nas. Mi se zaista trudimo da jedina kočnica, jedini tabu bude ono što se nama ne dopada. Da prosto mi budemo ti koji će reći aj nećemo odobrađujemo, ali ne iz nekog straha da to možda može da ima neku posledicu po nas, već prosto ako mi shvatimo ta vest možda nije dovoljno zanimljiva ili da možda taj ugao koji mi imamo možda je nama zabavan, ali malo uvredljiv ili nema neku jasnu poruku ili se često dešava da ne obrađujemo one vesti koje su u osnovi toliko apsurdne da mi shvatimo da će naša verzija neki naš twist biti samo normalniji, tako da onda te vesti preskočimo, ali u tom smislu nema tabu tema i nema nekih tema koje ne obrađujemo. To jest, trudimo se recimo, evo sad sam to baš pričao nedavno, da kada se neke vesti iz hronike, recimo, trudimo se da ne obrađujemo vesti iz hronike, ali i kad ih obrađujemo, trudimo se da ih obrađujemo samo kao kritiku medija koje se njima bave. Dakle, ako imate neke ozbiljne medije koje 3-4 dana imaju maltene feljton o nekoj tragediji, pa onda izveštaje oca, majke, poginulih, pa izveštaje sa sahrane, pa fotografije sa sahrane. Ako imate tu neku tendenciju u novinarstvu, mi onda se tom vešću bavimo, ali kao kritiku medija koji to na taj način izveštavaju, a ne kao kritiku samog tragičnog događaja, mada te vesti često ljudi pogrešno protumače, pa po defaultu misle da ako je nešto na njuzu, da je to šal na račun toga, pa nam onda uvek budu neki komentari, tako se trudimo i te vesti da što manje imamo. Ali ljudi vam ipak veruju. Znamo ovaj dobro poznat slučaj sa onom, sa tekstom o turisti koji ubio Ajkulu, koji su preneli naši mediji, svetski mediji i tako dalje. I s obzirom na to što se desilo, da li građani razmišljaju o onome što čuju? Da, to je dobro pitanje. Mi nekako News postoji preko 4 godine i mi se stvarno pitamo u čemu je problem, jer osnova zamisla Newsa nikad nije bila da neko poveruje u naše vesti. Mi smo znali da to jeste opasnost i da će se nama dešavati pre ili kasnije da neko poveruje, ali nikada nije bila namera da neko njih veruje, a pogotovo ne mediji. Tako da je negde nama, onako, bili smo malo zbunjeni, čak i onako bilo blago i neprijatno kad neke naše potpuno sumanute tekstove ozbiljni mediji prenose kao prave vesti. Tako da to postavlja niz pitanja. Znači, postavlja pitanje u kakvom društvu mi živimo kada ljudi mogu da poveruju naše vesti, ali onda opet ako vidiš kakvih stvarno vesti imate, neke prave vesti koje nisu njuzovske, ako veruju njih koje same po sebi jesu sumanute, što ne bi poverovali u neku malo drugačiju vest, i to postavlja pitanje kako ljudi doživljavaju medije. Da li ljudi toliko slepo veruju medijima da ti čim imaš neku, koliko god da je ta vest na prvi pogled nebulozna i sumanuta, ako je ona upakovana u nekoj formi novinskog teksta koji ima ono naslov, fotografiju, izjavu jednu, izjavu drugu, da onda ona deluje kao da bi mogla da bude vest, bez obzira šta u njoj piše. A šta to, šta ovo, konkretno taj slučaj sa Ajkulom koji su preneli mediji, šta to govori o medijima samima? Se sve svelo na nekakvu praksu prepisivanja? Gde je provera informacija? Da. Pa nije se sve svelo, naravno, ali se mnogo toga svelo i to jeste jedna od opasnosti koja je sad
ta neka opsednutost brzinom, brzim prenošenjem vesti, želja internet sajtova da budu prvi, da prvi imaju neku ekskluzivu. Naravno da ukoliko stalno težite tome da budete prvi, da je neminovno da ćete pre ili kasnije imati neku pogrešnu vest. Tako da, to je isto jedna od onih priča koje deluju da prosto nevjerovatno da neko njih poveruje, ali opet kad pogledamo, postoje često, malo pa se desi neka tako sumanuta vest, kako je neko spasao život nekome iz neke situacije, kako je neko ubio neku životinju, ne znam, nekotici i slično, tako da nije ta vest nemoguće da se u nju poveruje, ali tu samo treba se proveri izvor. I to je ono problem, znači, ljudi mogu da dođe na Newsnet i da jedan tekst vide i da im on deluje da je možda moguće da se i ostvari, jer nisu naši svi tekstovi toliko nemoguće da se dogode, ali kad nađeš, ako si prosječan novinar, čak i ispod prosjeka, ako nađeš neku neobičnu vest, pre nego što je objaviš, treba ipak da pogledaš kakav je taj sajt, a tvrdim da ako neko samo baci pogled na naslovnu stranu njuza, čak i ako poveruje jednu vest, ako vidi 5-6-7 naslova, ne može da ne shvati o čemu je reč. Vi ste jedan od najposećenijih sajtova u Srbiji, pretpostavljam da imate dosta komentara ispod tekstova i tako dalje, i u poslednje vreme se mnogo govori o botovima, o instituciji botova. Da. Jesu li oni sa vaše tačke gledišta problem i da li mogu da utiču na javno mnjenje? Pa sa aspekta njuz su oni jedna jako dobra zabava, zato što nama se javljaju povremeno botovi, čak je u vreme ove predizborne kampanje procureo oni screenshot kad je jedan od vođa internet tima Srpske napredne stranke savjetovao ljude, idite na njuzov tekst taj i taj i napišite takav komentar, pa je to onda bio isto predmet sprdnje, ne samo na njuzu, nego generalno na društvenim mrežama. Sa aspekta njuza nama to jeste zabavno, pogotovo zato što mi ne učestvujemo u tim komentarima, nikad se mi ne uključujemo u te rasprave, jeste možda ranije nešto na samim početcima, ali nama je jako zabavno zato što te botove odmah svi provale i čim se javi neki od tih botova, odmah ga napadne petoro, šestoro ljudi i dosta se ovako kvalitetno šale na njegov račun. Tako da njuz je to okej, okay. A sada kad je reč generalno novinarstvu, pa to svako jeste problem neki i problem je što ako jedna stranka ima tim botova koji će da komentariš o vesti, to je neminovno da će se desiti sa drugom i trećom strankom, tako da zaista ne znam, mislim, internet komentari po mom mišljenju jesu dosta i besmisleni sami po sebi i pre botova, ali plašim se da će za godinu, dve dana, ako sad sve stranke krenu da mobilišu svoje članove, dostavljaju slične komentare, da će to biti potpuno besmisleno čitati. A mislite da ima efekta na javno mnjenje, da imaju efekta ti botovi? Ja lično sam postavljao to pitanje i meni deluje da to ne može da ima nekog efekta, ali očigledno ja nisam stručnjak za kampanje političke, jer su rezultati pokazali da ne kažem da su botovi presudili izbore, ali očigledno to nije bio neki minus. Dobro, slušamo i čitamo da je praksa nekim političarima svakodnevna da pozivaju novinare i urednike. Da li su do sada vas zvali da vrše neku vrstu pritiska na vas? Ne mora samo političare, već da, bilo da, pa zanimljivo, ja mislim da nije, maltene da nije prošao bilo koji intervju koji je neko iz njuza dao ili bilo koja neka tribina, da nam neko nije postavio to pitanje, možda ne baš tim rečima, ali otprilike jako je popularno pitanje da li vama nekad neko preti. I kad mi kažemo da nam ne preti, onako kao da se ljudi blago razočaraju, kao da ljudi nekako žele da sad mi ispričamo neke spektakularne priče o nekim pozivima, pretnjama i ne znam čemu, ali mi stvarno nismo imali tu vrstu pretnje. Jedina intervencija je bila ne pretnje, nego nešto što bismo mi inače uradili. Recimo, mi se trudimo da kad kritikujemo bilo kog političara, da kritikujemo njegove političke poteze, ne njegov lični život, njegovu porodicu, ženu, decu i slično. I onda je bila jedna vest gde su u komentarima čitaoci krenuli da ostavljaju neke jako, baš brutalne komentare na račun porodice jednog političara, kad me pozvao jedan drugar iz te stranke i ukazuje mi na to i što bi inače mi da smo videli koji minut pre toga i sami obrisali. Znači, ali to, sam sadržaj teksta nije bilo nikakvih pritisaka. Zapravo je meni jako smešno što od svih političara, mislim da nema političara iz bilo koje stranke koja je sad na vlasti, koja je bila ranije na vlasti, da nema političara kog nismo dotakli u njuzu, da je jedino zapravo neki kao, ne intervencija, ali neke reakcije su bile zapravo sa estrade. Tako da, ne znam, imali jedno ono, sada već ono legendarno otvoreno pismo Ivana Jordan, koje se recimo jako vredilo na jedan naš tekst, ali to opet ne može se podvede pod pritisak i prednju, samo bilo potpuno besmisleno koliko je to pismo bilo glupo. Tako da, to je recimo nama bilo ovako jedno od zabavnijih stvari, ali ne, nije bilo te da li to znači da vas možda političari ne shvate dovoljno ozbiljno? Vrlo moguće da... Kako oni inače reaguju na vaše satirične tekstove?
Imate li neki? Pa imamo neke, ono, načujemo tu i tamo nešto. Ono što negde je nama najviše smetalo je upravo to što se desilo da su političari u nekom momentu shvatili da je news nešto što ljudi vole i nešto što je ljudima cool i da bi onda i oni mogli da budu cool ukoliko pokušaju da zaješu taj neki talas i da neki tekst koji zapravo loše govori o njima, gde kritikujemo i njih i neki njihov potez, da probaju da profitiraju iz njega. Pa se desilo par puta da su neki bivši ministri neke tekstove iz Newsneta koji smo, gde smo njih obrađivali, šerovali na Twitteru recimo i kao napisali haha evo mi u Newsu, što je onako samo postavlja pitanje kako je nas doživljavaju i kao da li su oni toliko osioni bahati da misle da čak i tekst evidentno kritikuješ neki njihov sumanut potez da oni mogu da se takođe šala na račun toga. Utiska nedelje više nema na B92, emitovanje Kaži prsta je takođe na neki način dovedeno u pitanje. Sa radija B92 je skinuto mentalno razgibavanje. Da li mislite da će slična sudbina zadesiti 24 minuta sa Zoranom Kesićem? To nas isto često pitaju i je zanimljivo da recimo svake nedelje kad se emituje emisije postoji taj hashtag na Twitteru 24 minuta koji je dosta popularan i ja mislim da ne prođe emisija da ne bude barem 10, 15, 20 tweetova, super emisija, ali ovo je definitivno poslije emisija, sutra je ukidaju, to je to, bilo je lepo gledati vas i slično. Ja stvarno ne znam što da kažem, ja bih volao da verujem da to nije tako i želeo bih da verujem da će emisija nastaviti da traje, ali stvarno sad kad bi trebalo se kladim da li će biti ili neće biti, ne znam šta da kažem. Dobro, da li se bojite da će vam ponestati možda inspiracije? U Srbiji nikad. Nikad? Ne, pa ne bojimo se. Postala ta bojazan u početku možda kao okej, ono, šta ako nam ponestane inspiracije, ali stvarno x puta se dešavalo da mi dođemo na posao, da stvarno nemamo nikakvu ideju šta bismo tog dana pisali, stvarno je dovoljno otići na 2-3 portala, vidjeti glavne vesti i tu je inspiracija odmah. Da li mislite da je satira delotvoran način kritike vlasti, ne samo vlasti, već generalno svih političkih subjekata? Ja se ne trudim toliko da teoretišem o tome to što radim, da li ima neku svrhu. Mi smo iz neke dobre zabave počeli, time se bavimo, to je ne bio nama neki ventil, vremenom to postoji nama posao, a sad mislim da može da koristi. Sad, da li će da promeni celo društvo, čisto sumnjam, bilo bi malo pretenciozno sad da pričam da ćemo mi ne znam šta da promenimo, ali mislim da ako ništa drugo, barem ljudi koji redovno prate Newsnet, barem sa nekom blagom rezervom čitaju i ostale vesti. I lakše mogu da primete neke druge spinove, pa opet i to je nešto. A da li, recimo, teme na koje na humorističan način obrađujete u emisiji 24 minuta, da li bi te teme novinari danas, da li mislite da smeju da ih obrađuju, da tako kažem, na ozbiljan način, dakle novinarskim pristupom? Vi se time bavite na jedan satiričan način, pa vas možda neki i ne shvataju dovoljno ozbiljno koliko bi možda trebalo. Da, pa mislim, nama to jeste, ono što mi radimo na Newsnetu. Dakle, okej, nije baš isto, mi na Newsu imamo izmišljene vesti, u emisiji 24 minuta nemamo izmišljene vesti, već na duhovit način komentarišemo prave vesti, ali negde svrha i Newsneta i 24 minuta jeste da negde i zabavi čitaoce, odnosno gledaoce, ali da ukaže na neke gluposti koje političari prave. Ali, pa ne znam, ja zaista ne želim da verujem da je to jedino moguće kroz takav format i da smo mi jedini koji imaju hrabrosti to da rade. Nama nekad kažu neki ljudi, prilike kao vi ste jedini koji smeju da pokrenu neke teme. Ja prosto želim da verujem da mogu i drugi novinari time se bavi i da se to dešava. A da li vam se čini da se bave u dovoljnoj meri? Sve manje, definitivno. Evo, proveli ste 2 dana u Nišu. Da. Jel prepoznate ovde možda neku temu za njuz? Pa dobro, sad proveo sam 2 dana u Nišu, ali sam proveo uglavnom na ovim predavanjima i u hotelu, tako da nadam se sada posle ove emisije ću provesti još nekoliko sati u Nišu, pa da će onda malo više biti na ulicama Niša i u kafanama i da će tu moći da vidim još neke detalje, ali svako ima materijala. Problem je samo što mi često pitaju ljudi iz drugih nekih gradova zašto se više ne bavimo temama iz Niša, Leskovca, Sombora, ne znam, sad da ne nabrajam sve moguće gradove. Mi se negde na njuz daleko toga da nas ne zanima šta se dešava u tim gradovima. Problem je samo što se mi trudimo da vesti koje obrađujemo na njuzu koje se tiču i nekih gradova van Beograda, da budu teme koje su uopšte poznate i koje zažive i u nekim mainstream medijima. Tako da onda je to nekad problem što da bi ljudi prepoznali tekst na njuzu, tu neku reakciju našu, moraju da znaju onu izvornu vest. A to je problem što generalno mediji u Srbiji verovatno ne obraćaju previše pažnje na vesti iz nekih drugih gradova osim Beograda. A da li mislite da bi recimo bilo korisno kad bi se sajtovi poput Newsneta, dakle neki koji se bave na satirični način problema, da li bi bilo dobro da ih ima više?
Da, i baš sam to pričao sada na ovom predavanju, da mislim da bi super bilo da upravo te neke lokalne teme, kao što recimo portal Južne vesti obrađuje neke vesti koje se tiču ljudi koji žive u ovih nekoliko gradova na jugu Srbije, da bi bilo super kad bi postoji neki news koji bi te iste vesti obrađivao na jedan duhovit način, koji bi targetirao upravo tu publiku koja prati te vesti, koja zna o čemu se radi, koja zna imena tih političara i afere i šta god. Da, hvala vam puno na gostovanju. Hvala vama. Moje ime je Marija Vučić, gledali ste emisiju 15 minuta.